omladinski klub koji je formiran pri biblioteci Pirot, mislim da je zaživeo. Srednjoškolci su organizovali ovu manifestaciju povodom jako značajnog dana za sve nas. Sam naziv manifestacije Pokreni se sa nama govori o tome koliko se kod njih razvila svest, ekološka svest o tome koliko treba negovati, čuvati planetu i sve njene prirodne resurse. Biblioteka učestvuje takođe u ovom projektu. Na našem štandu danas djeca iz vrtića mogu videti knjige, slikovnice koje su primerene njihovom uzrastu, koje se tiču same planete Zemlje i očuvanja. Takođe pripremili smo i niz radionica gde od otpadnog materijala mogu napraviti neke zanimljive predmete koje kasnije mogu i upotrebljavati.